Poštovani gledaoci, kažu da je obrazovanje najjače oružje koje se može iskoristiti da bi se promenio svet. O tome i još mnogo čemu govore gosti ove emisije. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Nosiš čepove pune snova i biraš put ka slobodi i tajnu večitog čutanja. Sve te pogrešne stvari nose ožike pune bola, po neki uzdah praznine i dane večitog čutanja. Neverne bebe, srpska rock grupa, predstavlja svoj sedmi studijski album Priča o nama, a muzički gosti ove emisije su i domaća etno grupa Vrelo. Dobrodošli svi. Najveća nada svake zemlje leži u primerenom školovanju mladih, pa zato kažu da cilj školovanja nije samo znanje, već i akcija. O svemu ovome najbolje govori gost ove naše emisije, profesor dr. Danijel Ogolijanin, idejni tvorac sajma obrazovanja koji se održava u Beogradu 10. i 11. marta, gde će se na jednom mestu predstaviti preko 100 fakulteta iz Srbije i inostranstva, državnih i privatnih, a ambasade će predstaviti programe stipendija u svojim zemljama. Dobro nam došli. Bolje vas našao. I jedan ste naravno od glavnih organizatora, ne samo idejni tvorac ove jedne lepe priče. S obzirom da ste vi završili elektrotehniku ovde u Beogradu kod nas, a doktorirali ste opet u istoj oblasti u Americi, radili tamo, sticali znanja i onda odlučili da se vratite ovde, jeste dobar primer svim budućim mladim generacijama da to i te kako može, a to kažete da je jedan od glavnih ciljeva upravo ovog sajma koje organizujete uspešno već 14. put za redom. Hvala vam puno za to. To što je sada, što sam ja jedan mozak koji se nekada odlio pa se sada prilio,
to nešto ne znači ovako sa ovim mojim godinama kao uzor nekim mlađim ljudima, ali činjenica da možete da odete napolje i da steknete neko iskustvo, to može da otvori puno mogućnosti za to ino tamo inostranstvo ili ovdje kod nas. Svake godine, otprilike ovo vrijeme, ima jedan veliki broj mladih ljudi koji su 19 godina završavaju srednju školu, koji se sada pitaju šta dalje. Roditelji ih pitaju stalno preko ramena šta upisuješ. Kolege, prijatelji ih pitaju šta upisuješ. Tako da je, mi smo onda shvatili da tu postoji, iako sad imate internet, pre 14 godina nije ga bilo toliko, očekivali smo da će internet odneti puno tog interesovanja i puno tog biznisa, međutim, ovi mladi ljudi koji sada vidite iza nas, oni zaista dođu da razgovaraju ne samo sa predstavnicima fakulteta koji su ljudi možda i u godinama, nego pre svega sa kolegama koji su malo stariji od njih, možda godinu, dve, koji idu ispred njih jednu ili dve generacije i onda zaista od njih saznaju, razbiju neke svoje zablude, saznaju koje su razlike između ove oblasti i one oblasti. Tako da dobijemo na osnovu izlaznih statistika, vidimo da zaista mnogim od njih pomogne to što su razgovarali sa nekim koje na njihovom nivou, oni što zovu peerovi ili peers, da je to stvar gdje oni najbolje saznaju šta se priča. A već dosta imate primjera, svi su oni negdje sada možda i zauzeti organizacijom i svojim biznisom ovdje. Dakle, mladih ljudi koji su potekli odavde, koji su dodatna znanja stekli u inostranstvu, vratili se, imaju sopstveni biznis ili rade u firmama gdje su opet zadovoljni svojim platom. O, apsolutno. I to je baš jedan mladi gospodin koga sam želio da dođe večeras kao gost, međutim ima neke porodične izazove. To su upravo ljudi koji su otišli, saznali su nešto. Ne moraju to da budu neke fundamentalne, fantastične otkrića, nego neke budu pogledati, vidite, to radi ovdje. On danas ovdje, recimo, zapošljava neki 40-50 ljudi. Samo zahvaljujući tome što je bio nekako preko plota, pogledao tamo i video, aha, ovo je nešto što može da se primeni ovdje. Imamo dovoljno inteligencije, dovoljno pameti, tako da je to uspjelo. Odlično. A koji su trenutno najpopularniji akademski programi u svetu koje možda i mi sledimo odavde? To vam je odlično pitanje. To je strašno teško gledati u onu kristalnu kuglu, jer se toliko stvari mijenjaju da je praktično danas skoro da li idete putem IT-a, koji je jedna od očiglednijih stvari, ali danas čime se god neko se prihvati, to je fantastično. Recimo, vi sad znate, ljudi mojih godina se sada polako penzionišu baby boomeri. Mi znamo sad u Holandiji, u Njemačkoj, ostaju mjesta u, recimo, inženjera, tehničara, koji sa supervizorskim, recimo, na master nivou, Holandija svake godine potrebno mi je 10.000 takvih, a oni ne mogu da ih školuju. Zato što se jednostavno ta smjena generacija da danas možete da uradite šta hoćete pod jednim velikim uslovom, da neko to zaista i želi. Nije to samo ono, možete i evo izvolite, nego da imate ono nešto u stomaku što će vas pokrenuti. Tako je. Dakle, 10. i 11. marta u Beogradu moći će da se upoznaju sa onim što nude univerziteti u Italiji, na primjer, Švedskoj, Sloveniji, Austriji, Kanadi, Engleskoj, Americi i još mnogo toga. Pazite, izvinite što upadam. I kako da najlakše stignu do tamo, pokupe stipendije, sve ono što je moguće, ili tako? Tako. 18 zemalja dolazi, ovo nam je rekord ove godine, i onda se vi sada postavite pitanje zašto univerziteti, fakulteti iz 18 zemalja dolaze od Austrije, Australije do na USU, naravno, Velika Britanija, Amerika. Dolazimo ove godine prvi put Finska, dolazi prvi put Bugarska, dolazi Ruska akademija pod predsjednikom Putinom. Njih interesuje ovo tržište. Oni shvataju da mi imamo ovdje potencijal. Oni shvataju to. Srbiji uvijek bilo pamet. Apsolutno. Još jedna bitna stvar, motivisanje profesora i učenika u cilju unapređenja obrazovnog procesa u srednjim školama. Školama je jedan od vaših zadataka, postoje tu i brojne radionice, neke slike smo imali iz raznih učionica, upravo smo gledali i na našem videobimu. Znači sve je to... To su recimo te radionice koje su i od motivacije i od stvari koje će im zaista pomoći da malo da se pokrenu. A što se tiče profesora, oni i to ih zahteva i po zakonih tera da osavremenjavaju svoje znanje. I vidimo da su popularne neke seminari, radionice, posebno kod primjene informacijonih tehnologija u edukativnom prostoru. Hvala vam na svemu ovome. Vrlo je bitno
obratiti ovoj zemlji, ovim ljudima, sve ono što ste najpre dobili ovde, onda pokupili u svetu. To je jedna od eto, dobrih tako, vraćanja, ono što bismo rekli, svega onoga što ova zemlja i zaslužuje na kraju. Hvala vam puno. A evo, sad vam predstavljamo i Draganu Maznić, koja je studirala u Parizu i Torontu i za sebe ima čitav niz projekata za unutrašnje uređenje i dizajn. Nedavno je u Floridi osvojila prvo mesto na nacionalnom konkursu za arhitekturu, dizajn, digitalnu promociju, a prošlog leta čak prvu nagradu za dizajn super luksuzne jahte koja je svetsku premijeru imala u Monaku. Nju nam predstavlja Branka Dikanović-Trbojević. Da još neuseljena zgrada Blur One u samom srcu poslovnog centra Toronta dobije izgled koji je kvalifikuje za još jednu razglednicu ovog grada, zaslužna je Dragana Maznić, direktor dizajnerskog odeljenja velike američke graditeljske firme. Unutrašnji dizajn zgrade nosi njen potpis, a razgovarali smo na 35. spratu s pogledom na zimski sumrak u centru Toronta. Inspirisala ovu firmu da osete na neki način ponos i onoga što grade, da se osete da budu, da žele da budu drugačiji od ostalih i da se postave na svetski nivo, za razliku na ovaj lokalni torontski nivo i da se ne povedu samo za financijama i za profitom, već da iza sebe ostave jedan takozvani legacy. Živela je u Nici i studirala u Parizu, a zbog porodice se pre svoje 21. godine preselila u Kanadu. Po završenim studijama ređali su se na usijanom tržištu nekretnina u Torontu projekti u najlepšim delovima grada. Nedavno je na američkom nacionalnom takmičenju za arhitekturu i dizajn osvojila prvu nagradu za dizajn kuće između 500 i 1500 kvadratnih metara. Samo priznanje podsjeća na Oscara, a evo o kakvoj je nagradi reč. Ona uključuje sve projekte koji su rađeni u celoj Americi i definitivno najprestižnija od svih nagrada koje su u Americi je ta, zove se The Nationals. Održava se jednom godišnje, alternativno jedne godine u Las Vegasu, druge godine u Orlandu, kao dva najveća centra za kongrese u Americi. Za italijansko brodogradilište osmislila je uređenje super luksuzne jahte, na čije tri palube je smestila nameštaj najpoznatijih svetskih firmi. To je bio jedan od pet najboljih projekata u svetu. Ja sam nagrađena u Venici na internacionalnom konkursu za najbolji dizajn u raznim kategorijima. Moja je pobedila u kategoriji od jahte od 40 metara pa nadalje. Svetsku premijeru ova jahta imala prošlog leta u Monaku, gde je dobila nagradu koju je ustanovio princ od Monaka za ekološka rešenja. Neočekivano, ja sam dobila tu čast da prezentiram projekat princ od Monaka i imali smo stvarno jedno iznenađenje. On je trebao se zadrži 10 minuta, njegov ceo marketing tim nam je specifično odobrio 10 minuta vremena, međutim on je ostao pola sata i jako mu se dopao dizajn, imali smo prilike da imamo čak i privatan razgovor. Posle ovoga, Dragana Maznić bila je zvezda u svim svetskim nautičkim časopisima. Svaka čast, Dragane, je li tako? A kako danas žive Srbi u Švedskoj i Skandinaviji? Pitamo novinara Marka Lopušinu, koji je inače autor monografije Bratstvo Sveti Jovan. Dobro nam došli. Bolje vas našao. I ono što je interesantno, da je Bratstvo Sveti Jovan jedna od najvećih pravoslavnih organizacija tamo, je li tako, koja čak i stipendira obrazovanje mladih iz jednog fonda i budućih doktoranata, je li tako, iz drugog fonda. Svaka čast. Da, pravoslavci sa prostora bivše Jugoslavije su napravili pre 5 godina to udruženje koje su osnovali na slavu Svetog Jovana i tako su mu i dali ime. Oni žele da sačuvaju svoj nacionalni identitet, ali da se razvijaju i da jednog dana postanu švedski Srbi. Kada sam ih ja pitao, a šta će vam to? To sam shvatio kao totalnu asimilaciju švedsko društvo. Ne, kaže, naši preci, dede i babe, roditelji su bili industrijski radnici. Oni su gradili švedsku privredu. A mi želimo da osvojimo švedsku vlast. Želimo da neko od naše dete bude ministar, ako ne i premijer. Zašto da ne? Takve isto razmišljaju nove generacije i u Norveškoj i u Finskoj.
jesu to najbogatije evropske zemlje i tamo su mogućnosti za obrazovanje strašno velike. I ljudi... Koriste to i tekako da, naši ljudi. Da, gospodin Jovica Andonov, predsednik Bratstva, i njegov potpredsednik Goran Popov su pre dve godine doneli odluku da stipendiraju mlade talente, studente našeg porekla koji u Skandinaviji studiraju i rade. I doktor Jovan Antović, jedan od najboljih profesora Karolinska instituta u Švedskoj, je iz svog ličnog fonda zajedno sa ovim bratstvom dodelio ove godine prvi put doktorantsku stipendiju. Da oni mladi ljudi koji žele da unapreduju medicini dođu i tri meseca... I na najviše skale obrazovanja. I tri meseca rade u Karolinski institutu, jedno od najpoznatijih univerziteta na severu Evrope. Tako da su oni učinili pravu stvar. Kako da ne? Mi imamo novac od naših ljudi iz rasejanja, šalju 4 milijarde dolara, ali pošto je naša pamet na polju u rasejanju, onda ajmo mi sad, nama pamet je najpotrebnija Srbiji, ajmo sad da ti mladi ljudi se vrate kući. I vratit će se. Miloš Radović je postao švedski reprezentativac u vaterpolu. A gde je trenirao vaterpol? Po Beogradskom Partizanu. Znači, vratit će se jednog dana. Sjajno, mislim, to je želja apsolutno svih nas, a i neka misija i ove naše emisije upravo da se negde pronađemo, pa se onda uvežemo, pa još kad ih dovedemo u studiju ovde kod nas, to je onako prava stvar. I kažemo da je crkva stožer okupljenja naših ljudi, ma gde oni bili, da, u svim ovim generacijama i unazad i dan danas. Jedan dobar primer beležimo u Göteborgu, vi ste to isto jako lepo ilustrovali i opisali u ovoj vašoj monografiji. Reč je o hramu Sveti Stefan Dečanski u Göteborgu. Evo, on je po mnogo čemu neobičan, sad gledamo. To su ti počeci kada su oni, ta naša zajednica tamo, zajedno sa njihovim protom Draganom Jailovićem, počeli da skupljaju i otkupili su jedan protestantski hram koji je zatvoren, jedno velelepno zdanje koje su pretvorili u srpski hram. Oni osim tog unutrašnjeg dela same crkve, imaju i mnogo prostorija koje su pretvorili u razna korisna druženja. Imaju školu, imaju obdanište. Jeste, i obdanište. Mnoga kulturna dešavanja, od pozorišnih predstava do gostovanja naših pisaca, upravo se baš u tim prostorijama održava, što je opet sjajna stvar. U Švedskoj je sedište eparhije britansko-skandinavske i vladika Dositej stoluje u hramu Sveti Sava u Stokholmu, ali od nekih 170.000 naših ljudi koji živi u tim severnim zemljama, 35.000 u Švedskoj su pravoslavci. I država Švedska finansira Srpsku pravoslavnu crkvu po glavi upisanog vernika. Tako da sarađuju, pošto je pravoslavna crkva u Švedskoj i u Skandinaviji dosta snažna i razvijena, oni jako dobro sarađuju. Mi imamo jednu divnu crkvu u Helsingborgu koju smo takođe otkupili od protestanata pre 30 godina, ali ona po svojoj lepoti, ali i po svojoj funkcionalnosti, jer su je naši Srbi iz Helsingborga tako sredili, posadili su puno cveća, ikonostas je rađen u Zemunu u zlatu i srebru, tako da je Švedska odlučila da taj srpski hram bude zaštićen i spomenik kulture Kraljevine Švedske. Eto, i naša ekipa je bila u prilici da prisustvuje određenim događajima tamo, evo, prateći ovo pretvaranje hrama iz protestantskog u jedan srpski, beležili smo mnoge događaje svećenja i zaista je to jedan sjajan primer opet kako naši ljudi žele da se udruže, da se nekako skupe svi na jednom mestu, a i vidimo da ih je sve više i urade nešto što je i zalog za buduće generacije. I to su zaista lepi i svetli primeri. Pa dolaze Rumuni, dolaze Rusi. Rusi ima jako puno, pravoslavci razni. Da, tako da je Skandinavija zemlja koja privlači sve više mladih ljudi. Naročito Norveška u poslednje vreme traži medicinske tehničare. Jeste uspeli da izbrojite te naše ljude sada u Skandinaviji? Pa nisam uspeo zato što se državni popisi u tim zemljama ne vrše po tome kog ste porekla. I da li ste Srbin ili niste Srbin, da li ste Šveđanin, već se popisuje jezik. Ali ih ima preko 300.000. Već se popisuje jezik u kući koji se govori i na osnovu toga... I sve su obrazovani i integrisani su u svim tim zemljama je oko 300.000 ljudi, a ja bih istakao jednu mladu, divnu osobu,
Ona se zove Danica Ćurčić i ona je proglašena za najboljeg mladog glumca u Evropi, radi u Narodnom pozorištu u Kopenhagenu u Danskoj. Sjajno. I ima ih još mnogo, sigurno mnogo primjera, malo tako vremena da ih sve nabrajamo. Pratit ćemo ih pomno i dalje, sve ono što budu radili. Vama hvala. Hvala i vama. Na ovome. A šta našim glumcima, kad već spominjemo glumce, koji žive i rade u inostranstvu, znači poklanjanje pred publikom u Beogradu i Srbiji? Govore Vesna Stanojević, koja živi i radi u Londonu kao profesor glume na prestižnom univerzitetu u Londonu, i Lazar Rockwood iz Kanade, dok njihov američki kolega John Savić govori o saradnji sa srpskim filmskim stvaraocima. Evo što su rekli za našu emisiju kao gosti Beograda i Srbije, predstavljajući film Povratak, scenarista i reditelja Predraga Jakšića. Živimo pred kraj sveta i u ropstvu. Oh, you're screaming back. When I get to actually work with people who have worked to get... Kada radim sa ljudima sa kojima ne govorim isti jezik na različitim mestima, velika mi je čast da sam deo toga, a da ne ometam priču koja se priča, kao Amerikanac ili neko drugi, već da u svemu tome imam svoju ulogu, svoje mesto. Kada vidim glumce iz Srbije i mesto gde snimamo, za mene je to nešto što me je i uvelo u svet filma. Jeste, Joe Savić iza nas, jeste da nije glumac našeg porekla, ali je izazvao veliko interesovanje naše publike. A da je posebna čast i zadovoljstvo, a i svojevrsna trema našim glumcima koji žive i rade u inostranstvu i često se poklanjaju pred svetskom publikom, posebno zadovoljstvo je baš izaći pred beogradskom našom publikom. Pa to je kao kada se vratite svoje porodici, jer ipak je ovde, što je to moje govorno područje, što je moja publika, ali ovde mi je potpuno sve negde jasno. Tako da mi je zaista izuzetno veliko zadovoljstvo i vrlo mislim da je lepo što su me pozvali da igram u ovom filmu, jer sam videla da je reditelju jako bilo stalo da to igram ja. Jer u Engleskoj povremeno radim kao glumica i tamo nema šansi da mi razvijamo svoje karijere kao što smo ih razvijali ovde, znate, da igramo ozbiljne karakterne uloge, jer ih prosto ne pišu za stranu. U Somboru su mi suze išle, u Beogradu sam bio potpuno miran. Jer u Somboru sam doživeo kod dva lava, to je neki mali bioskop gde sam ja gledao John Wayne-a, Steve McQueen-a, sanjario, krao sam jaja od svoje kuće. Rođene nismo imali za testo da prodam pa da idem da u bioskop. I onda na kraju dođe tvoj film, taj osjećaj je teško objasniti. A u Beogradu ovaka sala, koja je, što kaže John, kaže, ja nikad moj film nije bio u ovakvom bioskopu. Kad je platno 25 puta veće od života u Novom Sadu, sada na premijeri filma, ja sam bio u baru dole, pio, nisam hteo da gledam drugi put posle Sombora. I priđe mi jedan čovjek, jedna žena. Prilazili su drugi ljudi. I daj mi ruku i kaže, ja ništa vama nemam da kažem, osim bilo koji glumac na svetu da igra ovu ulogu, film ne bi bio taj što je. To je najveća nagrada da sam dobio u Novom Sadu od nekoga u životu. Pitajte bilo koje glumca. To je jače od Oskara. Eto šta je jače od Oskara. Pokloniti se svojoj publici i svoje zemlje. O trećoj i četvrtoj generaciji naših ljudi koji žive u Švajcarskoj, koji traže drugačije veze sa domovinom, kroz nove tehnologije, televiziju, film, imaju želju za pozorištem i knjigama iz Srbije, govori opet naša koleginica, dugogodišnji televizijski i filmski kritičar Branislava Džunov. Dobro nam došli, Branka. Dobro večer. Skoro ste bili i družili se opet po ko zna koji put, jel tako, sa našim ljudima koji tamo žive. Jeste čast i zadovoljstvo poznati tu treću, četvrtu generaciju, pa kad još pronađete to da oni govore srpski jezik, to je tek posebno zadovoljstvo. Da, apsolutno. Obrazovanje i kultura idu ruku pod ruku i ja sam imala prilike da se srećnim sticajem okolnosti opet uverim u to u Švajcarskoj, među tom našom decom, koja međusobno pričaju na nemačkom, a onda recituju poeziju na srpskom jeziku. To u vreme tih svetosavskih svečanosti oni su organizovali niz veoma
uspešnih i veoma dobro posećenih kulturnih manifestacija. Moram da kažem da to uvek potiče od pojedinaca. U ovom slučaju celu priču je pokrenula jedna knjižara, knjižara Zdani, koju vode bračni par Zdenko i Koviljka Ninković, koji su pokrenuli taj točak kulture. Njima se pridružio naš pesnik i akademik Matija Bećković, koji je 3 dana tamo gostovao. I onda je to prosto postao jedan karavan koji je u nekoliko gradova u Švajcarskoj zajedno sa decom koja igraju koja pevaju. Stvorili su jednu fantastičnu atmosferu u kojoj se zapravo videlo koliko to naša deca vrede i koliko znaju i koliko se trude. Mislim, to su naša deca koja su sada na tom takozvanom dualnom obrazovanju, jel? Koje mi naravno težimo. Znači, oni su tamo rođeni, tamo žive, ali imaju potrebu da se, da pokažu odakle su. Tako je. I da taj duh, da prosto oplemene na taj način svoj život i tome u mnogome doprinosi naravno Srpska dopunska škola i dve vrlo agilne učiteljice, Jasna Radojčić i Vesna Lazić. I njih naravno, znate, ima ih naravno. Da, ima ih mnogo više. Naravno, i svi su sjajni. To je apsolutno, prosto jedan veliki entuzijazam pre svega njihov. Da to i našoj deci. I naravno, opet je tu svoju ulogu odigrala i crkva, koja je bila ambijent i u kojem su se održavale te svečanosti. I naravno, i konzulat je pružio nekako svoju podršku. Tako da je to sve zajedno dalo jedan utisak da naši ljudi žele da imaju kulturne sadržaje koji ih vezuju za domovinu. Pre svega, to su pre svega knjige, one se, koje se... E, da. Knjige se kupuju, kažu, knjige se, da, knjige se kupuju, da. I knjige na srpskom jeziku, naravno. Da, koje oni vrlo rado, rado čitaju i što je najvažnije, oni veoma vole kad im se pridruže naši pisci, glumci, uopšte ljudi koji se bave kulturom. Veoma su popularne i pozorišne predstave. Ali sve to u osnovi ima jedan, kako bih rekla, jedan pedigre. Znači, ta potreba za kulturom je građena godinama i ja moram sa radošću da primetim da estrada više nije tako dominantna i da se ona polako povlači ili se smešta na svoje pravo mesto i da ti kulturni sadržaji... Dobre, strada je jedan segment. Jes, apsolutno. Ali se događalo da prosto je strada pokupi sav kajma, kako tako mogu da kažem. Međutim, sad se tu hvata prosto nekakva ravnoteža za koju mislim da je za svaku pohvalu, jel? Tako je. I mi se zaista trudimo, evo moje kolege u ovom našem programu, u ovim našim emisijama, da što više toga zabeležimo, da što više budemo u toku svega onoga što se njima dešava u njihovom radu i životu. Da. Htela bih da pomenu još samo da postoji jedan srpski kulturni klub u Dibendorfu i da postoje ljudi koji se jako bave kulturom. I da pomenem jednu gospođu, ona se zove dr. Branislava Đorđević, koja dugi niz godina upravo pravi tu sponu između domovine i naših ljudi tamo, kroz kulturne sadržaje. I da kažemo, gde se igra najbolji srpski folklor? U Švajcarskoj. Ne, ja bih rekla svuda gde žive naši ljudi u celom svetu. I to mnogo bolje nego mi ovde u Srbiji. Da, ja moram da kažem da oni to shvataju kao rekreaciju. Oni sa takvim elanom igraju i sa takvim elanom vežbaju. To je rekreacija, onda motiv za druženje i motiv da pokažu ko su. I želju da upoznaju kulturu i tradiciju svoje zemlje. Apsolutno. Odlično. Branka, hvala vam na ovom gostovanju. Znam ja i koliko naši ljudi tamo prate i sa tim ste upoznati, s obzirom da ste i televizijski kritičar i ove naše emisije i našu želju da ih zaista i upoznamo i negde povežemo, kako sa maticom, tako i njih same, ma gde živeli. Rado se gledaju ove naše emisije. Mi zbog njih i postojimo, što nam je i zadovoljstvo. Da, emisije su vrlo gledane i ja verujem da oni s pažnjom prate sve ono što se događa, naravno onoliko koliko im taj satelitski program omogućava i naravno sve druge te tehnološke mogućnosti. I to je vrlo korisno, naravno, i za tu decu koja treba da nauče da govore i da govore srpski jezik. Jel? Jeste. A to je naravno jedna od misija RTS-a kao javnog servisa, odnosno nacionalne kuće.
i svih onih ljudi koji se trude da pokažu da se može, da se može dati više i da se može pokazati mnogo više. Sigurno. A ova nedelja protiče u znak održavanja evropskog prvenstva u atletici. Beograd je domaćin. Evo šta kažu naši sportisti. Volim Novi Sad. Jer sve je nekako opušteno i bez žurbe. Naravno, volim i Beograd. Evo, baš ovde sam skočila novi nacionalni rekord. Nadam se da ću na evropskom prvenstvu u Beogradu u martu mesecu skočiti još dalje. Zato vas pozivam da dođete u arenu i da bodite najbolje atletičare Evrope. A kako će RTS reagovati na nove izazove, direktne prenose i to nekoliko disciplina u isto vreme? Pravo pitanje za našeg kolegu Zorana Trifunovića, koji je izvršni producent ovog sportskog događaja. Dobro nam došao i to dobro pravo iz arene. Tako je, pravo iz arene. Koja bi bila ono glavna informacija ako želiš da saopštiš našim gledalcima u ovom trenutku? Pa glavna informacija je da počinje sve u petak. Da je sve spremno, gotovo spremno. Što se tiče RTS-a, sve je spremno, međutim, pošto dolazi puno kolega iz inostranstva i veliki interes ne samo novinara, nego produkcionih i tehničkih ekipa koje dolaze, pored RTS-a sa svojim reportažnim kolima, da bi radili sobstvene prenose u određenoj meri kako oni žele, dolaze i BBC i televizije Švedske i televizije Irske. Oni preuzimaju signal koji pravi radio televizija Srbije, ali oni imaju svoj studio, rasporede kamere. Tako što bi rekli, mi smo tu glavni, a onda oni preuzimaju sve to od nas. Oni žele da personalizuju svoj program time što sve preuzmu od nas, a onda imaju svoj studio, kao što mi sad razgovaramo, i stave jednu ili dve kamere da prate svoje najjače takmičare. Tako. Da mogu njih sve vreme da gledaju. Naravno, a rekli smo, složenost praćenja ovog prvenstva je upravo u tome što u isto vreme imamo održavanje nekoliko disciplina, znači takmičenje u nekoliko disciplina, i sada budno oko kamere i našeg reditelja i svih ostalih u ekipi mora sve to da isprati. Pa znate šta, atletika, kao što je za ovu kraljica sportova, tako je kraljica i za televizijske prenose. I ona je bukvalno jedini sport gde vi na jednom terenu istovremeno imate pet različitih događaja, oni se simultano istovremeno dešavaju, a vi birate šta će da ide u taj jedan integrisani feed. Tako da je iz tog razloga neophodno da svaka disciplina ima svoja reportažna kola, sve vreme se snimaju, ali jedan reditelj bira šta ide na nebo i šta se gleda, i jedino u tom sportu su potpuno, kao što smo mi ovde sad u studio, jedan do drugog su sportisti, sudije, kamermani, monteri, sprave atletske i sve to nešto što... Reporteri i ostalo. Reporteri su izvan, ali izuzetno mnogo utiče na komplikovanost samog dešavanja i bez televizije. A kamo li sa televizijom? Dakle, oni se i međusobno, sudije i oni koji rukovode samom ceremonijom i dešavanjima, dogovaraju danima, i još onda na kraju kad tu dođe televizija, onda je cela čorba je prilično gusta, ali ljudi koji to rade... Ali zajedno... šta je to za nas? Opet moram da kažem, jeste da je sve to i zahtevno i tako dalje, ali višegodišnje, dugogodišnje iskustva opet naših kolega koji su profesionalci svakom u svom sportu, veliki izazov jeste, ali znamo da će svako u svom delu dati maksimum, dati sve od sebe, da to isprati. Da kažemo našim gledalcima, ma gde živeli u ovom trenutku, a ovo što sad vidimo, to su medalje, je li tako? Tako će izgledati. Tako izgledaju medalje. I srebrna, zlatna, bronzana medalja. Evo, ekskluzivno za gledalce naše emisije, zaista. Evo, zahvaljujući kolegi Zoranu koji nam je doneo sve ovo, možete da vidite kako će biti odličaja kojim će se okititi sportisti na ovom atletskom prvenstvu. I ono što sam htela da kažem našim gledalcima, ma gde živeli, oni koji budu za vikend pratili ovo evropsko prvenstvo ovde u Beogradu, da će sve što budu gledali na svojim nacionalnim televizijama, odnosno televizijama gde žive, biti u stvari signal koji potiče odavde i od naših kolega iz RTS-a. Istina, imaće to zadovoljstvo kao i gledalci u Srbiji, da gledaju naš rad i
Nadamo se da će sve to biti u redu. Verujem da će tu biti najviše ocene. I samo da kažem, opet je ovo negde zajednički produkt, je li tako? Nije slučajno što je RTS nosilac cele ove priče. Čest je slučaj da javni servisi u državama preuzimaju na sebe ovako velike događaje zato što oni za njih nisu komercijalni. Tako i to su javni servisi i za svakog ovog velikog događaja stoji država. Tako da bi, recimo, Atletski savez Srbije dobio domaćinstvo, on ima podršku države i ima podršku televizije koja mora da proizvodi signal. To je u ovom slučaju bila Radio Televizija Srbije. Tako da to nekako u tri ruke, svi smo zajedno, da bi Beograd dobio domaćinstvo, inače bi domaćin bio Istanbul, recimo. Ali, koji je dao sve od sebe. Koji je dao sve od sebe, ali nije imao televiziju koja je domaćin TV signala. Tako da... Zorane, hvala ti na ovim zaista ekskluzivnim informacijama za naše gledalce, kao eto, podelili smo sa svima njima širom sveta ovako nešto. Hvala, držimo palčevi, znamo da će to sve da bude dobro. A Obalom bluza počeli smo današnje druženje, a Neverne bebe imaju još mnogo toga što kažu u sedmom po redu albumu Priča o nama. Milan Đurđević je, znate šta sve, autor tekstova, onda muzike, aranžmana, producent je, čovek za klavirom. Dobrodošli vi ovako zajedno. Hvala. Zaista nam je zadovoljstvo što ste evo ovako neku lepu priču podelili sa PGP RTS-om, koji je izdao ovaj album. Da, naša matična kuća i jednostavno imali su sluha i prepoznali su trenutak u kom mi želimo kažemo nešto važno. Tako je. Činjenica, živimo u vremenu gde umetnici stvarno imaju pune inspiracije. Teško je za egzistenciju, teško je za život, ali za umetnike je vrlo interesantno vreme, zato što ostavljamo neki trag iza sebe i ostavljamo neku boju ovih naših dana. Tako da, priča o nama je priča o kompletnoj toj generaciji, o romantičnim idealima nekih generacija koji su se negde suočili sa ozbiljnim iskušenjima. I mi pišemo o svemu tome, pišemo o našim ožiljcima, pišemo o nadanjima, o strahovima, ali neka poruka koja je meni važna na kraju jeste poruka optimizma. Jer mislim da treba preuzmemo život u svoje ruke i da pokušamo da menjamo stvarnost van dnevne politike, van svih tih nekih uticaja za koje mislim da su nam previše ušli u života, a malo mogu da nam pomogu. Odlično. Ono što ja želim još da istaknem da je na albumu gostovao i srpski gitarista svetskog glasa Nenad Gajin, je li tako? Jeste, on živi u Parizu u Francuskoj i svira sa Indilom, svira sa ozbiljnim jazz muzičarima tamo. Posle točka Vlatka Stefanovskog, Saleta Sedlara, to je još jedan gitarista koji je na našem albumu, ali činjenica da svima njima imponuje da se sviraju sa Ranđom i Ranđa je vrlo ozbiljan što se tiče kompletnog statusa koje napravi u Evropi. Dokazujem to mnogo puta. Jeste, bend postavlja negde visoke standarde, ne samo ovde na našim prostorima, nego i šire, mnogo nagrada i regionalnih i svakih drugih opet negde potvrđuju s vama što radite, da nastavite tako. Pa, nemamo izbora, mi smo jednostavno izabrali talent kao život i tu stvarno nemamo nikakav drugi, nikakvu alternativu. Odlično. Ništa, hvala vam na gostovanju, uživat ćemo svemu onome što budete nadalje radili, pretpostavljam. A domaća etno grupa Vrelo, uvek na izvoru muzike, Nataša Tomić predstavlja ove devojke i ovde jednog momka, je li tako, ovoga puta? Jeste, ovog puta je tu jedan momak u pitanju. Šta ima Vrelo da nam poruči ovog puta u ovom druženju sa nama? Pa Vrelo može da se pohvali da su naši glasovi ponovo ušli u film Emira Kusturice na Mlečnom putu, to je drugi put, evo, da sarađujemo. Prvi put je to bio... Život je čudo, stao mi mozak zato što je sad ovo toliko aktualan i predivan film i beogradska publika je imala sad prilike da ga vidi na festu. Tako da Vrelo radi, stalno imamo koncert. Ovi muški iz ekipe bi sigurno pričali o druženju sa Monikom Belući. Imali smo prilike da se družimo sa Monikom Belući, da se slikamo i tako, bilo je predivno. Vi sada lepo nama da nastupite ovde za kraj, jer najviše volimo da vas slušamo, ali tako je to potvrda onoga što radite, sjajna. Ostaje našim gledalcima da kažemo da su gledali emisiju Magazin Srbije na vezi na satelitskom programu RTS-a sredom u 21 sat. Gledat ćete nas i na domaćoj mreži, ne u subotu u 11.30 drugom programu kako ste navikli, jer ide prenos atletike evropskog prvenstva, ali bit će neki novi termin. Sve informacije pratite i na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalu RTS-a, gde ćete naći i našu emisiju Magazin Srbije na vezi već od sutra popodne. Doviđenja. Izvolite.
svoje oči dala, čime bi ga sutra pogledala. Bravo, hvala ti.